Iskreno, večeras je još jedno u nizu zanimljivih emisija pitanja novinara i tom prilikom otkrivene su mnoge istine u odnosima između zadrugara u Beloj kući kako i van nje. Ono što sam videla jeste da je vas pogodilo kada vam je Ermina priznala da ste vi Lunu razočarali, glasilo je pitanje za Gagija. Ja Lunu nikad nisam razočarao, mora da kaže Ermina, ja ne znam u čemu se radi. Luna i ja smo u super odnosima, ona je pripremala pesmu, bila je srećna, sve u najboljem redu. Suludo mi je da ja razočaram svoje dete. Gluposti. Mislim da je to njena laž, ne verujem da bi to Luna rekla, u svakom trenutku sam bio tu da je podržim i kada je sve ono bilo sa Margom, započeo svoje izlaganje Gagi. Da li mislite da ste je u bilo kom momentu razočarali, glasilo je pitanje za Gagija. Jedino pre 4-5 godina kada sam imao onaj problem, znate o čemu se radi. Od trenutka kada je ušla u zadrugu, ona je uvek tražila pomoć od mene. Čak i da se razočarala u mene, to traje 15 minuta. Njena majka je bila protivnik toga da Luna bude sa Markom. Anabela i ja nismo pričali mesec i po dana, ali je ona mene podržala da uđem u zadrugu. Tu smo se Anabela i ja razilazili u mišljenju da li Luna treba da bude sa Markom ili ne. Ja sam bio za to da njih dvoje budu zajedno. Čak i kada je ona Luna ušla na sastanak, kada je trebalo da odluči da li će da bude zajedno sa Markom, ja sam je podržao, nastavlja Đogani. Ja sam zalutao u nekom lošem društvu, teško mi je o tome da pričam. Ja sam tada to Luni priznao, ona je tada bila razočarana u mene kao tatu. Ja sam bio nemoćen, ja ne bih da se seća više tog perioda. Hvala Luni, hvala Nini, jer su mi one jedina snaga koja mi je pomogla da preživim sve to. Mene je porodica ostavila, svi su mi okrenuli leđ. Najteži moment mi je bio kada je moja sestra ušla u stan i rekla mi da izađem iz stana i pređem u Zemun. Ja roditelje nemam, sestra je moja druga majka. Imam još jednu sestru, one su me uzele pod kontrolu, pričao je Gagi sa knedlom u grlu.